Olgica Buljovčić je poznato lice svima koji vole subotičke manifestacije. Često se na njima mogu videti njeni radovi od tabakera, suvenira, kutica ili predmeta koji su vezani za određene praznične dane. Tako ćete zimi na njenom štandu pronaći pahuljice, Sneška Belića, sveće, a između dva Uskrsa, jaja od raznih materijala, piliće, koke, sveće, koji će biti ukras u domovima na uskršnjim trpezama i policama. Kao i svaka dobra priča, sve je počelo kada je Olgica bila mala. Priča je počela još davnih godina kad sam bila negde u osnovnoj školi. Zahvaljujući mojim nastavnicima likovnog i tehničkog, ja sam otkrila u sebi da imam tu neku kreativnu notu. Bila sam maketar kroz tehničko, bila sam član likovne sekcije. Na toj sekciji likovnoj sam ja u stvari počela da stvaram nešto. To su bili prvo nakit od neke vrste gline, ni blizu ovoga što se danas koristi, ali tu sam negde samu sebe našla i jednostavno to je krenulo nekim svojim tokom. Posle osnovne škole, srednja građevinska škola, gde sam uspela da upoznam različite materijale, da naučim obradu različitih materijala. Posle toga fakultet za tehničko, odnosno za profesora tehničkog informatike, i negde sam sebe našla u tim vodama, zahvaljujući, kažem, znači tamo negde još u osnovnoj školi kad sam upoznala materijale. Kasnije, kada sam počela raditi, naravno, uz početak rada, studiranje, trebalo mi je neki dodatni dinar i jednostavno krenula sam tada da lepim cepkom salvetice, papire, da ukrašavam različite proizvode koje sam imala pri ruci, koji su u stvari posle bili kao reciklirani. Sve ono što mi se nije svidjelo kako izgleda, ja sam to preradila na svoju ruku i tako je to krenulo. I tamo posle negde 2001. 2002. godine sam krenula ozbiljno da se bavim ovim. Imala sam priliku da upoznam Čehinju i Poljakinju koje su se bavile dekupažom i one su me negde uvele u taj svet. A da kažem, neko ozbiljnije bavljenje je počelo kada sam prvi put renovirala, odnosno restaurirala zidove u stanu gde sam bila podstanar, tako što sam ceo zid izlepila salvetama. Olgica je nastavnik tehničkog i tehnologije u osnovnoj školi Jovan Mikić i jedna je od omiljenih nastavnica. Kao razredni starešina privržena je svom razredu i to deca prepoznaju, pa sve nestašluke u školi rešavaju zajedno znajući da u Olgici imaju školsku mamu, odnosno nekoga ko ih razume. Spletom okolnosti završila sam u tome da završim za nastavnika tehničkog, radim taj posao, volim ga. Ja uvek kažem, negde po struci sam tehničar, ali sam umetnik u duši i uživam u tome da prenesem znanje deci. Što onaj stručni deo same nastave tehničkog, toliko i ovaj deo kreativni kroz sekcije i kreativne radionice koje kroz nastavu, kroz sekcije držim, a isto tako i onaj deo za takmičenja gde se deca spremaju. Znači, svake godine bar desetak đaka izađe na takmičenje, 3-4 učenika se okuša u fotografskom stvaralaštvu, posvajaju nagrade, neki se bave ovakvim stvarima, ali sve negde i te pripreme za takmičenja i obrade materijala gledam da im provučem i da ih upoznaju kroz kreativan posao. Što ja kažem, meni je sreća što stvarno imam i podršku roditelja i podršku dece i interesovanje i bukvalno svaki dan negde neka kreativna stvarčica se u školi stvori, a dan kad bi mogao da mi traje 48 sati, mislim da bi mi to bilo malo, jer u situacijama kada sam popodne na poslu, prepodne radionica, juri se u školu, odrade se časovi, radi se sekcija, vraćam se u svoju radionicu i kada sam najumornija negde tražim odušak u toj radionici, odnosno ovde za svojim radnim stolom, i tada nastaju najlepše kreativna dela. Ja u šali često kažem, deci, ja me malo iznervirajte da imam elemenata da mogu da stvaram kada završim zvanični onaj radni dan u školi. Ponosna sam to kad vidim, na primjer, svoje đake koji su negde se zainteresovali za tehniku kroz mene, pored mojih instrukcija na mojim časovima, dostigli neki vrhunac, možda ispunili neke moje neostvarene želje da studiram arhitekturu, i onda kad mi dođu bivši đaci da me pozovu na odbranu diplomskog ili da mi pokažu neki svoj projekat, to mi je onako nekako ispunjenje i tu negde osetim da sam uspela da ispunim deo sebe, da prenesem to znanje, znam da će neko nastaviti dalje.
Takođe, mi je drago što je moja ćerka negde ušla u te umetničke vode. Znači, i tehnika i informatika spojila je u jedan deo. Tako da negde postoji mogućnost, ubaci se i ona i da pomogne i da da ideje i da da neko dizajnersko rješenje. Tako da situacija je onako podeljena i škola i radionica i mislim da, da ne bi mogla sebe da zamislim jedan deo bez drugog. To je nešto što mene maksimalno ispunjava. Obzirom da nam je pred vratima Vaskrs, svoje umeće Olgica pokazuje na izradi uskršnjih jaja. Deluje jednostavno i to što radi, ali i finalni produkt, ali je daleko od toga. Mašta joj je neograničena kao i neverovatna količina repromaterijala, jer iako je sebi napravila radionicu u kući, njenih radova ima svuda. Počinje se od toga da prvo mora to da se voli. Znači, ne može ništa na silu da se radi. Prvo ono što mora je ta ljubav koju čovjek nosi u sebi i da nju prenese na taj neki gotov proizvod. Da li je to podmetač, da li je to neki dekorativni predmet, da li je to sat, da li je to upotrebni predmet. Jer ja sam bazirana na izradi i upotrebnih i dekorativnih predmeta i negde pravim balans da sve ono što napravim u stvari ima i neku svoju funkciju, da nije samo čisto ovaj ukras. Tako da, znači, puno ljubavi, puno strpljenja, naravno, finansijska sredstva isto moraju biti uključena, jer ništa da ih materijala nije jeftino. Na svu sreću sada kod nas postoji mogućnost da se nabave. Ja kada sam počinjala, jako je teško bilo dolaziti do materijala. Sećam se da sam morala preko veza i vezica iz Austrije, iz Slovenije, iz Mađarske da molim da mi donesu jednu bočicu farbe ili jednu bočicu laka, a sada nam je na svu sreću to dostupno i u gradu kod nas. Imamo par objekata u kojima se to može nabaviti. Imamo i Kineze koji donose stvarno kvalitetan materijal za hobiste, znači farbe, lakove, boje, četke, ovaj, i drugo, internet je tu, puno web shopova koji nam omogućuju da brzo i lako dođemo do određenih materijala. Ovdje je jedno stiropor jaje koje je započeto, znači ajde kažemo na 50% posla je stiropor jaje ofarbano podlogom, akrilnom bojom i od gline uz pomoć kalupa je napravljen jedan detalj, jedan ram u koji će posle da se dolepi komad salvete. Salvete mi dekupažisti imamo, da kažem, na tone. Ja trenutno imam neki 20-ak kutija od banana, onih velikih od voća salveta. Trenutno su tu negde sakrivene iza repromaterijala. Salveta se koristi za rad samo jedan sloj, znači ona se odvaja. Izdvaja se deo koji će se lepiti. Postoje posebne vrste lepkova i lakova sa kojima se to radi. Znači, dekupaž lepak, dekupaž lak, akrilni lak, i ono što je bitno je da su sve boje i lakovi na vodenoj bazi. Znači, ja insistiram na tome da kod mene mora biti sve ekološki, odnosno da to posle može da se koristi i da u krajnjem slučaju i deca koja dođu u kontakt, pa čak i male bebe za koje radim različite stvari, da mogu da to koriste bez ikakvih problema. Da bi se jedna salveta zalepila na neki proizvod, mora se koristiti dekupaž lepak koji se nanosi na podlogu i potom se deo salvetice lepi, odnosno postavlja na površinu koja je potrebna za rad. Sve je vrlo pipkavo, vrlo tanjušno i zahteva puno vremena. Kada je salveta zalepljena, ide nešto što možda i ne mislite da mi dekupažisti koristimo. Da bismo ubrzali proces, osušimo da bi se proizvod mogao dalje raditi. Znači, par minuta treba da se prosuši.
I sad ovaj komad može da se dalje dorađuje, znači salveta je zalepljena. Ja sam ovo zamislila da dobije neki tamniji okvir. Kažem da ovo su različite paste, različite boje koje se koriste. Mogu da dorađujem, da skidam. Znači koriste se vlažne maramice, koriste se ovaj, različiti papiri sa kojima se radi, skida se višak. Prsti su uvek umrljani. Ja uvek volim da kažem kad radim ove ovakve detalje, izgledaju mi prsti kao šapa slona. Jer tu nema, ja kažem, divim se ljudima koji rade ovaj posao, a uvek su im ruke apsolutno čiste. To kod mene ne može jer jednostavno ja volim da to prsti budu umrljani, da se sve radi prstima, jer uvek kažem, to je ručni rad i na njemu treba raditi na taj način da to stvarno bude kompletno odrađeno pomoću prstiju. Evo sad skidam deo salvete koji ću koristiti za skidanje viška farbe. Znači mogu da se koriste vlažne maramice, suve maramice ili delovi salveta koji su tu da pomognu da se to skine. Voda je uvek tu pri ruci da se skida višak, ono što je i tu negde predmet može da ide od nekih retro fazona do modernijih varijante, znači ko šta voli. Ja u principu koristim, volim boje, znači nisam neko ko prati trenutne trendove da to sve mora da bude belo, da mora da bude onako bez nekih elemenata. Kod mene je boja ta koja preovlađuje i volim da se igram sa bojama. I to je jedna od karakteristika mojih štandova kada sam na izlaganjima. Prepoznatljivo je jer imam skroz drugačiji stil od ostalih dekupažista, a ima nas u gradu par koji smo na svim manifestacijama i trudimo se stvarno da svako ima svoj fazon, da jednostavno pokažemo koje su sve to moguće opcije kako može da se radi. A ideja i tehnika je mali milion. Od toga da se radi transfer tehnika, da se radi sa tim glinama. I evo, to je sad, na primjer, jedan od elemenata koji može da se uradi i onda na kraju, znači da bi se bilo šta dalje moglo raditi, predmet mora da se izlakira. Opet, lakovi su na vodenoj bazi. Da on praktično može da traje godinama? On može da traje godinama. Posebno ova stiropor jaja kod kojih nema bojazan da će se ona razbiti ili nešto, mada i gušćija jaja koja kada se odrade, kada ona dobiju preko ljuske 2-3 sloja farbe, pa salveta, pa 2-3 sloja laka, ona postaje onako izuzetno čvrsta i mogu da traju jako dugo. Naravno, moraju se čuvati, moraju se paziti, kao i sve drugo što je ručni rad. A ono što ja kažem, sad u principu ako se radi neka tacna ili neka dekoracija koja je potrebna za korišćenje, pošto je sve izlakirano sa 2, 3, 4 sloja laka, one se mogu bez ikakvih problema koristiti, prati, ali ono što moram da napomenem, jer sam imala situacije na terenu, odnosno na izložbama, da me pitaju kako se održava proizvod. Proizvod koji je ručno rađen, znači kao i sve ostalo što je ručno, mora se prati vlažnim krpama, znači drvenarija se ne sme potapati u vodu, vlažna krpa podnosi, ali nikako u mašinu za posuđe, jer sam i toga imala, da me pitaju da li smeju da stave drvenu tacnu u mašinu za posuđe. Tako da mi smo nekako u Subotici uspeli da ljude naučimo da cene ručni rad, odnosno da znaju kako se to radi, ali kažem, ima na različitim manifestacijama, sa različitim situacijama se srećemo, tako da vrlo često ostanemo i mi bez teksta kada čujemo neke informacije. Sad, na primjer, ovo jaje, da bi dobilo neku dozu, da kažem, onako elegancije, može im se dodati neki malo sedefasti detalji. To su opet paste, to su patine,
i ovo jaje je posle spremno da se, na primjer, se zakače trakice, mašnice i da dobijemo ovako jedan dekorativni ukras koji može da se kači. Ništa joj nije teško. Osmeh joj je zaštitni znak kao i energija sa kojom pristupa dnevnim obavezama. U stanju je da napravi sve što joj padne na pamet, a pored unutrašnjih dekoracija gaji cveće koga ima u izobilju. Svoje radove rado poklanja iako većinu proda na raznim manifestacijama u gradu. Tu sam na pojedinim manifestacijama u gradu, Interetno festival Dan grada, ponekad Berbanski dan i tradicionalno već 10 godina na zimskom vašaru, odnosno onih 40 dana na zimi, izlažem svoje radove prilagođene tom periodu godine. Možda će morati da proširi posao obzirom da su suveniri s ovih prostora posebno istaknuti. Da mogu da kažem da sam ponosna da su moje flaše sa motivima Subotice stigle do Australije, do Afrike, do Amerike i imam ljude koji mi se često jave i preko društvenih mreža, našli, dobili smo poklon od tebe, gde to možemo da kupimo, tako da negde to je u stvari deo koji je jednostavno neizostavan, pored svega ovoga što pratite neke manifestacije i taj deo sa suvenirima. Olgica uživa u tome što radi. Posao je pretvorila u hobi, i ona je u školi, ali i kod kuće. Obzirom da voli to što radi, ni jedan dan joj ne pada teško. Jedino što joj je problem je kako u moru ideja pronaći sledeću.